Još jedno bih napomenula termine policijskog časa koji nastupaju od sutra. Znači, subota od 13 časova do ponedeljka u 5 časova za sve naše građane. Kada su u pitanju penzioneri, oni mogu da odlaze do odgovarajućih prodajnih objekata koji će da rade subotom od 4 do 7 sati ujutru, a imajući u vidu vreme koje im je potrebno da odu i vrate se do željenog prodajnog objekta, vreme za koje će im biti dozvoljeno da se kreću jeste od 3 do 8 sati ujutru subota. Kada je u pitanju vreme za šetanje kućnih ljubimaca, to je svakog dana od 23 časa do 1 čas, plus nedeljom još jedan dodatni termin od 8 do 10 sati ujutru.